Mislim da ne možeš ni da pretpostaviš šta sledi, a ja se iskreno malo bojim tvoje reakcije. Uf, nije valjda. Nemoj to. Nemoj to, molim. Idemo baš na to. Sa Gordanom Marić, majkom Milana Marića, našli smo se u njihovom omiljenom kafeu na Banovom brdu u kojem često porodično uživaju. Samo javi, ajde. E, krenuo sam, ajde, idemo gore. Pićence, kafa, sladoled. Čvrst karakter Milan je, kaže, pokazao i pre nego što je došao na svet. Trudnoća je bila rizična. Dijagnoza je glasila placenta previa i rizik je i po majku i po bebu bio velik. Sećam se ko juče da su te dve slatke doktorke mlade koje me tamo odvezu i smeju se i kažu ovaj je rešio da se rodi, ovaj je rešio da se rodi i ovaj će da se rodi. I jako kod te placente previje jako je rizična svaka trudnoća i u velikom procentu se ni ne rode te bebe. Kaže ovaj je rešio da se rodi, uopšte ga ne zanima šta se dešava, kakvi su problemi oko njega. Naklon o sceni i javnom nastupu pokazivao je od ranog detinjstva. Kada smo došli da ga upišemo u taj prvi razred i kada je bio skup roditelja u toj svečanoj sali sa đacima prvacima, tada su jedna mlađa glumačka grupa izvela jednu predstavu za pozdrav tim đacima prvacima i sad ja i supruga smo ovako stajali sa strane i tu je bila gomila i roditelja i deca koje su sedeli, to je bila njihova svečana sala za priredbe. I oni su ljudi tu njima za pozdrav, tu neku predstavicu dečiju odigrali i onda ona devojka počinje da peva, a ušto je škola zgodna i onda onako sva ushićena, a među vama ima li nekoga ko bi došao da mi pomogne da pevamo zajedno? Sad Milan sve to zna ili pevao i u obdaništu na priredbama. Ustaje on iz onog reda, ide on pravi, izlazi na binu, peva on sa njom. Moj suprug kaže, gde bre ovaj našo, gde ovaj naš našo da se on, baš on mora da se odmah tu namesti, da izađe da peva, reko pusti ga nek peva, ako mu se peva. Nevolje im kaže, nikada nije zadavao, jer za to nije imao vremena. On je u Dadovu toliko vremena provodio da je on odlazio i kada je raspust i kada se tamo ništa ne radi, kada majstori renoviraju leti taj Dadov, za sezonu narednu, on je odlazio pa je provodio sate tamo i sate sa tim majstorima. Kaže, pomagao sam im da farbaju vrata. Pa ne, ne, da li si ti normalno? Ja sam na poslu, pa tek da on nosi neko delo. Kaže, pomažem im tamo da farbamo vrata, da nam bude kao okej sad kad krenemo od nove školske godine. On je uživao u tom prostoru i on i sam kad kaže, uvijek me ta očaravala, ta magija scene, nikad nisam mogla tu da otkrijem šta je to tu, ali sam znao da je tu nešto što me mnogo privlači i da mi je tu mnogo lepo da budem. U želji da u školi pokrene glumačku sekciju, sam je kod kuće na pisaćoj mašini pravio pristupnice. Sve je on to pripremio, sve je obezbedio, sve je on to odradio i sad meni kad odem na roditeljski sastanak ili dan otvornih vrata, onda mi kaže ona razmjena, kaže on je genijalan, kaže on. On je rešio, on će da izgura ovu dramsku sekciju. On juri profesore, on juri direktora, on traži šta mu treba, kaže. Od malih nogu borio se za ravnopravnost. On je čak i kada je došla nova osoba da bude psiholog u osnovnoj školi, a tada je bio drugi razred ili treći, ne mogu da se setim. Kakav god imate problem da ne možete s mamom to da raspravite, slobodno dođite kod mene, popričajte sa mnom. I onda je on rekao, ja hoću odmah s vama da popričam. Onda me žena zvala isto na razgovor. Odmah hoću sa vama da popričam zato što vi meni morate dati savjet kako ću ja da se izborim za moju ravnopravnost. Imam brata i sestru koji su od mene stari 9 i 12 godina i oni stalno meni, ti si mali, ne možeš, ti si mali, ne možeš. I ja znam da ja mogu sve što oni mogu i ne mogu da se pomirim s tim da oni meni svi, ja sam mali, ne mogu, a oni mogu. I ja sad oni mogu negde da idu, a ja ne mogu. Oni mogu sad nešto da rade, a ja ne mogu. I kako će onda se izbori za tu ravnopravnost? On je tražio neka svoja prava još onda sa 8 godina, 9, koliko je bio drugi, treći razred. Otac je maštao da će njegov sin postati fudbaler. Najduže se na njemu zadržao zato što je tu našo tatu strastvenog obožavaoca tog sporta, kome nije bilo teško da dođe sa ne znam kakvog putovanja da ga vozi na treninge. Imao je jedan nezgodan pad u nekom trenutku, na treningu jednom, da je doktor konstatovao da je malo odlubio tu hrskavicu rasta i da bi se to sve sredilo, morao je da prekine.
Na porodičnim slavljima pravi je kolovođa. Ustane, igra i peva i ono sve kako ide redno, lova muzici, podsticaj na svirku i pevanje. Važne datume nikada ne zaboravlja. Buket cveća je u tim prilikama neizostavan. U vreme korone postao je posebno pažljiv. Samo pusti poruku, napišite šta vam treba. Onda ja napišem šta mi treba, onda on po svom još izboru. Ja sam mu rekao, prevazišao si me kao domaćicu. Majke sinova umeju da budu stroge kada je reč o izboru devojaka, ali mama Goca se u taj kalup ne uklapa. Prosto nemam tu pristrasnost. Aha, on je moj sin, on je moj bog, on je moj sad svetac, a sad ti tu. Ma kakvi to organski ne podnosim te priče. Ako je on napravio odabir svoje partnerke, da mu je lepo sa njom i da ga ona čini srećnim i zadovoljnim, pa ona ima da uživa pored mene. Misli li da je spreman za ulogu oca? Ja da kažem, znaš, ono, ma ne bi u životu sad donio na sve decu da ga pokloni babi i dedi pa nek se bave s njim, nego mislim ona da napravim organizaciju u životu da ja mogu da se bavim s njim. A kakav je Milan kada se zaljubi? Može da se pojavi sa tom osobom i da ti normalno po onom izgledu, osmehu, kretanju, vidiš da je to sve okej, da je to nešto lepo, da je to sve fino, zadovoljan, sve je to lepo. Ali malo je onako zatvoreniji tip. Za kraj, ponosna mama sinu je uputila emotivnu poruku. Milane, moji dragi, ovo je trenutak kada sam pristala da javno kažem da si ti moj motiv za život, moja snaga i moja sreća što sam te dobila u životu i što te imam za sina. Uf. E, da sam znao šta ćeš da mi radiš ovde, znaš kad bi došao. Dotle došli. Uf. Pa znaš šta, ovo je, hvala ti mnogo. Nema na čemu. Nekako, otkako je sve ovo sa ovom pandemijom krenulo, ja sam doneo odluku da nekako... Oni su u toj nekoj rizičnoj grupi bili od samog starta i nekako moja odluka je bila da ne odlazim kod njih. Ja suštinski njih sam video baš na distanci, oni na vratima, ja na stepeništu nekoliko puta, ali to sam izbjegavao. Tako da ih ja suštinski nisam video, pa evo, 4 meseca. I nekako, evo, ova poruka je onako. Blago rečeno, si mi iznenadila. Blago rečeno.